Dobroveče svima. Ja sam Nermin Handžić, dolazim iz Tešnja, Bosna i Hercegovina. Imam 18 godina. I sve drugo što je manje važno, samo mene, samo mene volela si lažno. Kandidata, jer ovakvog čekam od početka takmičenja. Polako, nisi ti sama, nisam sama, ali on će sa mnom najdelje. Ceco, šta kaže Ceca? Da, da. Šta kaže Mara? Da, pa ne može, meni će Sale da ga da, ja ću s njim u finale, čovječe. Ma bre. Da. Pa ja neću da se povlačim. Nemoj da se povlačiš, ali ništa. 4 od 4. Što bi se povlačio, odličan pevač. Šta ti kažeš za ovog... Ovakav dečko treba svima u timu. Ma meni je on super, majke. Mili, Snežo. Da. Dobar, dobar, odlično. Zamolio bih ga da me uči kako se peva to kako on peva i samo bih se time bavio. Dajte mi backstage, molim vas. Mogu vam reći šta je Nerminova želja? Šta je? Marija. Nermine, ideš kod Viki. Toliko te želi da ideš kod Viki. Ne daju mi da te volim, da ti stopne ljubav. Šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ti imaš divnu boju, imaš triler, ritam, sve, ali pesme su katastrofa. Lep si kao lutka, nama to treba u Zvezdama Granda. Veseo si, imaš super energiju, jer moraš, dušo, da se smeješ, da pokažeš taj osmeh od milion dolara. Lično mi se vrlo sviđa, posebno ova druga pesma od Enesa Begovića. Mislim da ovaj repertoar jeste za tebe, samo eto malo još tih nekih sitnica oko interpretacije i tog stava koji definitivno nemaš, jer si se verovatno uplašio. Meni je nedostajalo ovo što sam mu i rekla, dakle, malo pokreta, malo osmeha, da vidim i tu i te godine njegove i svašta nešto. I dopala mi se... Druga pesma. Druga pesma, da. Ne, nešto lepo. Da treba da se smeješ malo više, to sam ti ja govorila, presledak si i to jeste tvoje, da kažemo, neko oružje uz to kako ti lepo i pevaš. Od života uzmi sve, kad već možeš birati, ali u moju dušu ne, nemoj više dirati. Jednu veliku istinu da je kandidat broj 2 večeras pevao jako dobro. Kuma je kuma, kuma nije dugme, a on sjajno peva. Kmeraka! Kmeraka mu fali jedan bosanski triler koji ti nisi čula, a to je taj, ti fali. Bliži mi je ovaj repertoar koji je izvodio kandidat broj 2 i to je odlučilo. Kad se pojavi u šovu Nova boja, ti, ja ne znam kako ste vi sad došli do toga, ti u prva dva kruga nisi to imao. Ovdje si otpjevao jednom bojom kojom ja odmah mogu da ti potpišem do kraja života, tako pevaj i ti ćeš biti veliki pevač. Nekako si mi sladak, simpatičan, pozitivan, uvek taj osmeh, bez obzira i na greškice, ovu janjetinu koju pominje Bosanac, ali si na dobrom putu, svaka čast, dečko. Hvala puno. Nermine, ko lutka si i mislim da si jedan od odličnih pevača narodne muzike u ovom takmičenju. Mlad, lep, tako peva, pa ti si budućnost Zvezda Granda. Ali u prva dva kruga stvarno nije, veruj mi, ni 50% ovoga što si večeras uradili. Ali radili smo, baš smo radili. To je mentorstvo. Pitaj majku, pitaj sestre, ko je svemu kriv, ne ruši se gnezdo lako, dok je babo živ. Ja sam dala prednost kandidatu broj 1, razlog je prost, ovo što je on pevao, dakle program koji je on odabrao da peva, otpevao je odlično. Momče, prva pjesma, netačna melodija, kraj, katastrofa. Nije tačno. Uozbilji se, ja tebe znam kad si bio ovoliki. Šta li je uradilo sazrevanje tvoje, ne znam, ali povedi računa. I intonativno, i ritmički. Sve to zajedno dobra jedna grudba. To je sve zajedno okej.
ali za prosječne slušaoce. Nermine, čestitam ti. Dobio si 6 glasova, bilo što da pričamo, bez veze je. Jeste, jo, Snežo, ljubim te. Mnogo si lepo rekla. To je upravo to. Skinućeš mi cenu za onaj stan. Ti si mene baš lepo razveselio i ja sam uživala u tvojoj interpretaciji. Jo, Nermine, pevao si na svoj način obe pesme. Mora to još da se pegla, da se radi, da se cifra, da se skidaju ti trileri, pogotovo u drugoj pesmi. Pevanje, odlično. Taj tvoj osmeh i taj tvoj pogled, gledaj, to je filmski. To je scena, to svi hoće da vole, to će ljudi kasnije da plaćaju. Svaka ti čast, samo to zadrži. Hvala lijepo. Ništa, i tako pevaj, nasmejano, široko, to. Broj 1 je bio dobar, bilo je grešaka, ali o tome će ti govoriti neko drugi. Ti za mene nisi nikakvo iznenađenje, od tebe očekujemo uvek ovakvu atmosferu i to tvoje sjajno pevanje i taj osmeh od milion dolara, sve čestitke. Ti imaš takav šarm, takav taj, kako rekoše, fini, lepi osmeh, da to zaista pleni. To sve kako ti radiš, to je to. Lepa energija, šarmantan na sceni, osmeh, pozitivan. I to je ono što dobija glas i što pleni, naročito kad se je to potkovano nekim pevačkim znanjem koje ti imaš. Ti si jedno jako lepo vaspitano i kulturno dete. Moram da kažem dete, 18 godina, ti si zaista dete. Koje je, jako si talentovan i vredan. Ali uprkos tome što smo mi preksinoć promenili pesmu, on je sve otpevao kako treba. Nismo više tako mladi, šta je život sada znamo. Pruži ruku pomirena, da još jednom pokušamo. Što se tiče prvog kandidata, talenat, ali... Probaj da obuzdaš u glasu koje ti sve više i više insistiraš na tome, ali si dobar, čvrsto pjevaš što mi se sviđa, ali i kad pogriješiš onda je ovoliko. Tebe košta lošijeg izvođenja one prve pesme, upravo ovo o čemu je Bosanac sad rekao. Kogod je prošao, potpuno bi bilo opravdano i logično, ali sam dala prednost kandidatu broj 1. Vedri mi je bio, volim njegov osmeh, energija mu je bila skroz okej. Što se tiče Nermina, on mi nekako me zimči, ako nije moj kandidat. Uvek si vesel, uvek si onako pozitivan, vedar, dečarac, jedan od 18 godina, ali nekako zrelo pevaš za tih 18 godinica. Da, ja sam se opredelio za tebe jer moje skromno znanje o narodnoj muzici me navodi na to da smatram da je ovo teži program bio zbog te druge pesme i to je bio razlog zašto sam ja glasao. Nermine, ja sam tebi dao prednost, ali dao sam ti prednost, znaš kad sam ti dao? Prvi put kad si se pojavio. Jednostavno, za mene je Nermin neko na koga produkcija računa i ti sigurno možeš da ideš daleko. Nermine, ja sam stvarno ponosna na tebe. Malo vremena, imamo kratko vremena, ti ideš i u školu, imaš i tamo dosta obaveza, ali se dobro boriš, jako si poslušana i svaki put opravdaš sve ono što očekujemo od tebe. Svaka čast. Hvala. Što te voli, a što te sreća obećana, obećana. S tobom se dešava s tvojim glasom nešto čudnovato. Ja ne znam šta je u pitanju, ali kao da ti propušta pored glasnih žica više vazduha izlazi nego glasa koji treba da bude zadenfovan, da bude lijep. Sa tvojih 18 godina ovo je, možemo da kažemo, vrlo lepo i korektno otpevano. S tim što bih se složila sa Bosančevim mišljenjem i konstatacijom da je sve bilo prejako, preglasno.
Pa ne znam, ja sam potpuno zbunjena. Meni se Nermin jako, jako dopao, pogotovo sa tih 18 godina, da čujemo tu kreativnost i improvizaciju koju on sam sa svojim mentorima u stvari sproveo i pokazao nam šta sve može i koliko može. Sad, da li u nekom tonu niži, viši, mi gledamo to koliko je njegov glas raskošan. Neuporedivo bolje u odnosu na Minu koja je otpevala svoju ovaj prvu pesmu. A kad je u pitanju druga pesma, tu si sam sebi dao autogol i svom mentoru. Šest glasova na kecate. Tako je, mili. Ja sam sa Nervinom prezadovoljna i mislim da apsolutno nije fair glasanje. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno mačini, ne moram da budem s njoj. Glasala sam za momka broj 2, Nermina Hančića, zato što je bolji pevač. Prvo kandidatu broj 2. Čestitam, srećno. Hvala lijepo. Super si bio. Što se Nermina tiče, pa zlato moje, ti si stvarno jedan šećer. I ozbiljan talenat i ova šestica stvarno ti i lepo stoji i zaslužena. Ti si za mene zvezda. Imaš tu filmsku facu koju nekako pljeni tom energijom i ti si rođen za scenu i od mene ćeš zaovek da imaš glas. Upravo rekao, mili pljeni. Toliko si šarmantan i sladak da stvarno ne, i možeš i da pogrešiš nekako, ne uzimati se u obzir. Volio bi da je bilo preglasavanje. Ja nikad ne bih rekao da mi je ta muzika koju ti pjevaš bliža i zato bih glasao za tebe. Ja sam ponosna na njega, preznojila sam se Nermine, sva kola voda sam dok si pevao. Držala sam ovako i drhtala, to radim kad moj Andrej igra tenis, to sam radila večera za sve vas. Već ja Ovde vidim 6-6, kod Saše vidim... Evo ga, sedam, Nermine! U finale, presrećna. Hvala kolegama, hvala sale, hvala Nermine, fenomenalno, sve presrećno. 100 evra! Imaš nešto, kažiš, Hanđiće? Čemu čujemo Hanđića? Ja bih prvo da se zahvalim žiriju, da se zahvalim ovoj divnoj publici koja nas podržava. Evo, čitamo takmičenje. Dobro. Hvala mojoj mentorici, najbolje na svijetu. Spremi se sutra uveče veliko finale. Naravno. Pusti me, molim te, sve što imam, sve ti ostavljam.